jako sam zadovoljna i ishodom borbe, mislim ne ishodom koliko samom borbom, jer sam shvatila da se mogu nositi s puno jačima i puno boljima, tako da u principu jako sam zadovoljna i nadam se da ako ništa, barem dogodine je moja. Mislim, ko ekipa smo se već prije pokazivali, ove godine eto, imat ćemo neku zanimljivu ekipu, zato što će biti tri muške, tri ženske kategorije, ali sve u svemu nadam se barem plasmanu, neku malo bolje. Ha, nadao sam se da će biti bolje, dobro sam ušao pripremljen, dobro u glavi sam bilo dobro, ja bih bio bolji koji već nekoliko puta do sad, ja bih drugi put. Pa prijavila se 21 ekipa, priličan broj, tu su te sile, Japan, Njemci, Brazilci, Francuzi, pa vidit ćemo šta Bog da, možemo dobiti svakoga, možemo izgubiti. Svi smo izgubili ovdje u pojedinačnom, pa eto, možda više sreće i možda se malo više naljutimo za sutra.